Od smrta nekako otrpnavme. Proživjavme mnogo teško. Togaž nemaše koji da vidi. Može mi namerno togaž vlastite progonuva sve koja naša misla. Sve dodeka tatko beše zatvor, našата kuća beše pod nadzor. Ako ga majka mi je internira, imavme malku nadež deka nekogeške se vrati, no jedan den dojde i ni kaže da ga poveke nema vozduh za neja. Sada to beše jedan smislen sistem da se uništi ova pokolenije. Drugo, ti je mnogo dobro zna. Zašto nije da učim, a nivnite deca može bi nema da znat koliko nas. No nije nema da se zapišeme na univerzitetu, štom si ćerka na Sokrat, nikogaš. Našite znanja može bi bile dobri, međutim, represalijite se po inakvi. No, ne se plaši me. Porano ili podocna, cepak će dojde den za nas. Ne sme rodeni vo Makedonija, no i pokrito, a se čustvujeme Makedonci. Pejat i grad. Ne može da se odreče. Vo srcetu im teče ta krv. Nikogaš ne može da stanat čisti Bugari. Nikogaš. Na vreme to befme represirani od bugarskata vlada. No сега, ako nešto se podobri, može bi interesite ke ne dovedat da živejeme na drug način. Ova nevinovna, od ovije niko je nevinovan. A to je za da propadnem, za da umram, da se razbolam i da si zaminam. I sve da se pokrije sve to. No ne može. Malku, ja tamu se raduvam. Malku se raduvam na mojite vnuci. Tamu se raduvam. Ete, tije se mojite vnuci. Ti si, toj. Oti ta ne goznaje ona što go znam jas. A da li ne prašuva